šta ako je? Sve u šta ste verovali kao dete, bilo stvarno. Ćao. Pa, vidi, vidi. Ona je savršena, siguran sam. Da li te uopšte videla? Pa samo što nije. Šta to radiš? Ne, nemoj. Ćao. O, čoveče. Iz mašte Johna Krasinskog. Ovo je tako uzbudljivo. Šta se ovde dešava? Pa to je sasvim razumljivo pitanje, pošto jela. Ja sam It. Kapiraš, izmišljeni prijatelj? Naša deca su odrasla. Zato nam trebaju nova. Mogla bi sve da nas spasiš. Koga sve? I ne reci, It. Pusti ga da kaže ili će mu glava eksplodirati. Dobro. Hvala ti. Jesi li spremna? Ko zna šta nas čeka iza tih vrata? Uskoro. Moramo da im pomognemo. O da, moramo. Uđite u svet. U kom vidite, ako verujete. Poslednji put ti kažem, obuci pantalone, plašiš sve oko sebe. Izmišljeni prijatelji. Nemoj, ne gledaj ga u oko. Koje oko? Znaš ti dobro u koje oko. Hvala ti što si pomogla. Stvarno mi mnogo znači. Uskoro.